Ćao, drugari. Evo, posle par dana, pošto sam opet bila na zebla i napravila pauzu, odlučila sam da danas posvetimo temu menjanju životnih navika. Nisam stigla da snimim ono što sam obećala sa mojim dragim drugaricama, ali snimit ćemo to narednih dana i ono što ste postavljali pitanja bit će odgovoreno na njih. U svakom slučaju očekujte da ćemo snimiti video i sa mojim dobrim devojčicama i drugaricama iz komšiluka. E pa da krenemo sa ovom temicom, znači menjanje životnih navika. Iskreno da vam kažem, ja već dugo razmišljam o tome i mislim da je krajnje vreme da nešto uradim po tom pitanju. Želim da pređem praktično na zdraviji, organizovaniji način života. Od toga da se hranim zdravije, da idem u šetnje, na trčanje, jer nekada se iskreno ljudi osjećam kao da nemam snage da umrem. Želim da meditiram, da prestanem da pušim, do toga da postanem ranoranilac i da imam neki, na primer, blokčić sa svakodnevnim beleškama gde bih zapisivala svoje planove i da li sam ispunila te planove. Zanima me da li čovek može to da promeni i na koji način. U ovom videu ja ću dati neko svoje, da kažem, viđenje, a vi, na primer, možete reći šta biste vi primenili ili promenili kod sebe, na primer. Mislim da sve može, ako si u zdravom okruženju i ako imaš disciplinovan karakter kao i slobodnog vremena, na primer, mislim da je taj blokčić super ideja. Mogu da napišem šta planiram u nekim narednim danima da radim na tome, pa da zalepim na zid sobe, pa da gledam u to i precrtam svaki plan koji sam, na primer, ispunila. Ja lično, na primer, ne mogu bez cigara. Evo, primer. I ne mogu da zamislim svoju budućnost bez njih. Ali ako, na primer, bih u početku pokušala da smanjim, da kažem sebi, odredi sebi, lupam, 7 cigara dnevno, pa onda i držim se toga, pa da vidim kako ide. Mene najviše brine što nisam karakter po tom pitanju. Ja mogu da krenem i kretala sam u raznorazne akcije, ali ja brzo i odustanem. To je veliki problem za mene. Po nekim istraživanjima potrebno je otprilike 3 meseca da nam nešto postane navika. Upravo kod mene je ta 3 meseca ili tih 3 meseca su kao 3 godine. Znam da ono, pod znacima navoda, razmišljam o tome već duže vreme, apsolutno nema smisla. Ljudi, nema razmišljanja. Takođe mislim da treba postavljati realne ciljeve. Bilo kako bilo, mislim da bi trebalo da se svakodnevno motivišemo. Naprimer, zapišem. Želim da ostavim cigarete. Kako to da postignem? Pa onda zapišem. Kupit ću flastere. Držat ću se podalje od pušača. Što u mom slučaju je malo teže, jer oko mene su uglavnom sve pušači, ali tako je kako je. Onda, na primer, napišem sebi šta je krajnji cilj. Na primer, zapišem, želim da budem zdrava, da nesmetano obavljam fizičke aktivnosti. I onda pratiš napredak. Svaki dan vodiš taj neki mali dnevnik. Naprimer, napišeš, danas je moj drugi dan bez cigareta. I onda kažeš, imala sam krizu, napišeš to. Prošla sam pored trafike,
na kojoj sam do sada svaki put kupovala cigarete. Kad padne moral, na primer, onda čitamo ono što smo ranije napisali i afirmacije koje sami sebi smišljamo. Na primer, ja sam dovoljno jaka, mogu da uradim sve što želim, želim zdrav i srećan život, imam dovoljno snage i imam dovoljno volje da pobedim sve te prepreke. Ovo je samo faza, proći će, a na kraju ljudi i uštedeću. Naprimjer, poznajem osobu, to je dobra drugarica moje sestre od tetke, ne rođene, nije važno, u svakom slučaju ona je devojka promenila mnogo toga u svom životu u poslednje vreme. Ona je ranije živela baš nezdravo, loše se hranila, zatim mnogo je pušila, maltretirala i sebe i svoju okolinu, bila, nervirala se oko svega, nervirala je njih, pila je antidepresive, ne znam, pila je alkohol, i na kraju izbacila je sve to, smršala je 15 kilograma, našla je sada balans, mirnije, lepše živi, zadovoljna je svakim danom, bukvalno. A to, da kad pogledate, to su sve uglavnom manje više sitnice. I često mi bežimo od bilo kakvih promjena zato što smo uljuljkani u sigurnost trenutnog stanja, kako god ono bilo. A u stvari, treba se, moji drugari, pokrenuti i učiniti nešto dobro za sebe. Ovo sve što pričam, radimo za sebe. A kad smo dobri prema sebi, dobri smo i prema drugima, naravno. Takođe, što više razmišljaš o tome, to ćeš naći više izgovora. To je uvek tako. Ako hoćemo nešto da promenimo, treba da počnemo odmah. Ne sutra, ujutru. Ne od 15. Ne od ponedeljka. Nego odmah. Sada ustaneš, meditiraš. Onda izađeš da trčiš. Danas 10 minuta, sutra 15, na primjer, minuta. I svaki sledeći put biće sve lakše. Mislim da ne treba uzeti 20 stvari odjednom i početi sa njima, da kažem, odjednom, baš tako kako sam i rekla. Izaberimo jednu, dve, jednostavne za početak. I onda polako. Mislim da je nerealno promeniti mnogo loših stvari odjednom. Bolje jedna po jedna ili dve pa jedna i vremenom postaje rutina. Jedan od mojih najvećih problema je upravo to što sam ja prevelika spavalica. Po ceo dan bih mogla da spavam. I onda mi bukvalno ceo dan prođe praktično i ništa ne stignem da uradim i praktično kad te neko pita šta si radio, ništa nisi radio. I stvarno se divim ljudima koji rano legnu, rano ustanu, postignu sve obaveze polako i bez žurbe. I tako nekad praktično i ja isplaniram, na primjer, sutra ustajem u 8 sati. Napišem na papiru ceo dan, da kažem, ali onda ustanem u 12. Eto, šta da vam kažem, ustanem u 12 i sve mi propadne. Ne znam kako toga da se rešim, a mnogo bih volela.
Ljudi kažu treba ići korak po korak, odrediš prioritete. Da li je to fizička aktivnost, rano ustajanje, odlazak kod nutricioniste, cigarete, ne znam, obavezan blokčić. Ja stvarno mislim da je to jako važno. Svako veče zapisati šta treba uraditi. Narednog dana precrtati šta smo odradili od navedenih planova. Šta smo u prethodnom danu odradili. Tako obaveze mnogo lakše padaju kada imamo crno na belo, nego sebi u glavi obećamo da ćemo ustati u 7, na primjer, da trčimo. Čula sam da i kažu kada stvaramo navike, na primjer u mozgu se stvaraju neki nervni spojevi. Za nastajanje ovih nervnih spojeva potreban je, kažu, 21 dan. Znači, disciplinovano ponavljanje određene radnje 21 dan daće automatizovanu naviku, odnosno ona postaje deo nas. Naprimer, problem su stare navike. Ako smo pušili godinama, preovladaće ova navika, ali ključ je tu. Kad krenemo po starom, kažemo sebi ne, imam izbor, ali bez apsolutno ikakve presije, ništa na silu i polako. Ova stara navika počeće da bledi i ne važi ono što sam već rekla, počinjem sutra kad obavim ovo ili ono. Mislim da ću pokušati da, pa, tri tačkice. Uradi ili nemoj. Tako kažu neki od stručnjaka. A na nama je možda najvažnije baš ovo. Ljudi, ja mislim da je praktično psiha jedno veliko čudo. I sve dok se psihički ne pripremimo i odlučimo bez odlaganja da menjamo način života, to nećemo ni učiniti. Sve se može uz dobru volju i organizovanost. I naravno, ne odustajmo. Samo volja i trud i uspeh neće izostati. Sve se može kad se hoće. Jedino je bitno da ostanemo koncentrisani na to što hoćemo da postignemo i zaista da imamo jaku volju da promenimo naše loše navike. Srećno svima koji žele da se promene. Ljubim vas puno, pozdravljam vas do neba i nazad i ćao!